Sa velikim zadovoljstvom, eto, posle toliko godina dolazimo u Tuzlu ponovo. Dodušu, ja sam isti, ali ovi moji su svi pod meni. Od tih starih pilota nije niko više sa mnom. Ali to je jedna nova ekipa sastavljena od prijatelja iz detinjstva i novih, potpuno novih muzičara. Imaćete prilike da vidite band nivo od 10 ljudi. Jako zanimljivo. Inače, ovog puta će i moj sin koji inače studira u Rimu i ima svoj band. Već su potpisali ugovor sa diskom kućom sa mnom, on će biti bubnjar ovog puta. Sve velike zadovoljstvo doći iz Rima da otvira taj koncert i baš vidit ćete ga u drugačijem svetu. Šta još da kažem, svirat ćemo sve pesme od pilota od naših početaka pa do ovih sadašnjih stvari koje smo objavili relativno skoro. Imaćemo gošću moju ljubimicu, malu Ilmu Karahmet koja inače zbližili smo se zato što je ona prvo što je došla kod mene u grupu, a onda je meni toliko slatka i neposredna devojka. Jednostavno mislim da će biti lepo da dođe na ovaj koncert, da vidi kako u stvari izgleda nešto van tog takmičenja. Ono redko kad je nastupala sama, ali eto, ovog puta će doći kao neko koji je meni jako drag. Publika će imati prilike da vidi, da ćemo sve od sebe, mislim da je bend zaista drugačiji od svega onog što sam ja do sada imao i posle nekih sigurno 200 koncerata od kad sam se povampirio, što kaže moj brat, kad sam se vratio od 2008. Posle tih 200 koncerata stekli smo neku drugu vrstu iskustva i našte interesovanje.